Ćao svima, danas ćemo da pričamo o edicijama Windowsa, dakle, koje postoje i koja je zapravo razlika i koju bi vi trebali da uzmete i tako. Pa, ajde da pogledamo. Znači, pričamo o Windowsu 7, naravno, trenutno najbolji Windows. Postoji, dakle, Starter, Home Basic, Home Premium, Professional, Enterprise i Ultimate. E sad, šta tu ima razlika koja? Ajde idemo redom, recimo Starter. Starter bi trebali da izbegavate. Zašto? To je otprilike ono kada kupite računar neki i on dođe sa Windows 7 Starter, to je čisto da se kaže da imate operativni sistem i ništa više. Znači, taj sistem je vama neupotrebljiv u suštini. Zašto? Zato što njemu je maksimalno 2 GB RAM-a, samo znači ne može vidi više od 2 GB RAM-a, ne možete da zamenite wallpaper, mislim da li treba dalje uopšte da pričam šta sve ne može taj sistem. Tako da, ukoliko imate Starter, obavezno ga zamenite što pre sa bilo čim. Onda, Home Basic i Home Premium, oni su već malo bolji, njih možete koristiti kući, ali opet nedostaju im neke stvari kao što je XP mod, kao što je Backup and Restore i tako dalje. Ali to je dobro, recimo, ako dobijete to uz računar, onda ajde možete ono kao da koristite, čisto dok ne uzmete nešto bolje, ono, znači može da se koristi, ali opet je dosta ograničen sistem. Onda idemo na Professional, Enterprise i Ultimate. Ta tri sistema u suštini koja god da uzmete bit će dobra. Zašto? Enterprise i Ultimate nema nikakve razlike između njih, znači koji god imate od ta dva bit će dobar. A Professional se razlikuje od Enterprise i Ultimate-a od samo u par stvari koje vama zaista nisu bitne, koje nikada u životu vi nećete koristiti. Znači, to je ono baš bukvalno nešto visoko profesionalna razlika. Tako da, koji treba Windows da uzmete, to je koji Windows 7 treba da uzmete, ili Professional, ili Enterprise, ili Ultimate. Ali, najverovatnije ćete imati Ultimate, zato što, kupujemo svi Ultimate, najlakše se nađe, jednostavno. Ali ja to opet kažem, ukoliko imate Professional, Enterprise ili Ultimate, imat ćete sve što vam treba, a treba da izbegavate Starter. Eto, to su dakle razlike između tih edicija Windowsa. Nadam se da vam je sad jasnije, pošto sam dobio dosta pitanja za to. I to je to.